Welcome to Stream Set, Good Games. Joj, tebe sam vodio na more. A šta je grafička? A koja je grafička? Prijatelju, tebe sam mnogo hiljada puta vodio na more. Mnogo hiljada puta, baci. Grunper Mihael, tebe sam, prijatelju, vodio na more 41. 42. 43. 44. i tako dalje. Opet intermezzo, čemu služi grafička karta? Pa da vodim ljude na more, prijatelju. Čekaj, stani, imamo svirnene na Mirka. Mirko i Slavko, čekaj, stani. Nisam ušao na streame, već je radila Metalhead. A što si, prijatelju, nisi došao na stream? A zašto, prijatelju, nisi došao na stream? A što ćeš ti na streamu? Dođi mi Intermajstore! Odmah kroz prozor, neću. Ma nema tu, oću, neću. Prijatelju, dao si mi pijunce, igramo dalje, šta ne razumem. E, moj Intermajstore, molim. Kasa sam radi, cange, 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 cange. Malo pa malo ti mi uze srce, jesi gledao utakmicu danas? Koju utakmicu? A zašto ja da gledam utakmicu? A ko igra? A šta se igra? A zašto se igra? Prijatelju, ko igra utakmicu i zašto je igrao? A mene nije zvao, na primjer. Ja prijatelju pitam, zašto mene nisu zvali da igram, na primjer. Ušao sam u Fudex i pokazujem grafičku kartu i završim na more. Ćuška, dobro, polepa sam ti smešan, zabavan sam, šta fali? Sam ja zabavan, a? Sam ja smešan? Sam ja smešan? Da ja budem dovatio, ćeš ti da vidiš ko je smešan, ko je nesmešan. Čekaj, stani tu, prijatelju. Kako da ga se interamo, to tu? Prijatelju, čekaj, stani, mora prebacivke ovdje. Dobro, pozdrav, prijatelju. A koji su sad ti sad Zlatiborci? Zlatibore, pitaj Taru, da li će da me vodi na more, dobro? Niste zvali jer si završen YouTube kanal, ajte, pa dobro, ajte. Prijatelju, to visiš. Čekaj, prijatelju, prebacivke malo, ono, znaš, ono. Vidi ovu poziciju, ajte. Vidi ovu, kako da ga isintiram ovde, ajte. Mone, ko me zvao, zašto me zvao? Zlatiborci svi govore tako i ovako. A zašto oni govore? A zašto govore? A ko govori? A kako govori? A što se priča? A ko priča? Zašto priča? Ovo se još igrajete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. Ovo se još igrajete. Kaže se bukvalno kokice. Što kokice? Koje kokice? Dakle su te kokice? Prijatelju, ko su te kokice? I šta prodaju te kokice? Prijatelju... Diba, diba, tumba, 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 tumba. Prijatelju, ja promenim ko drvo, eto. Priča se, čuo sam da zli dvojte govore, ne promenim. Kažu se kokice, kokice. Ko su sad kokice? A ko prodaje kokice? Prijatelju, ko je taj što prodaje kokice? Daj da ga ja vidim, eto. Prijatelju, daj da ga ja vidim ko je taj što prodaje kokice, kokice, a mene nije pito, na primjer. Sad su vas zatikvoj. Intermajstore, pijunac manje. Tako je, Intermajstore, da promenimo neko drvo. Ne, primjer, ne, reci kecu Nišu. Čekaj, stani, kecu iz Niša ili kecu Nišu? Ne, ne, pa ti danas nisi pipno futbal. A zašto nisam pipno futbal? A zašto bi igrali futbal? A ko još igra futbal? A kako se igra futbal? Čekaj, prijatelju. Ko igra futbal na ovu krizu, et? Ma, boli me, da ti kaže deki iskreno, uvo za sve, ja imam svoje sne. Prijatelju, će da budi išao dakle, dobro? Pa ni Pixi ne zna kako se igra futbal. A ko je Pixi? A zašto Pixi? Ko je taj Pixi? A zašto ne zna Pixi da igra futbal? A ko je taj Pixi? Zašto Pixi? Može neko da mi objasni ljudi, ko je taj Pixi? Da odiš vodo, et? Joj, deki, koja je fora bila da si otiš u Katar, et? A zašto da nisam otiš u Katar? A zašto ja da idem u Katar? A šta ima u Katru? Prijatelju, šta imao Katar? Čak i stani, ja ću to da vam svijedem. Dođi mi Intermajstore, napunjene paprike. Drži vodu. Pixi igra u Olimpijakosu. Čak i stani, zamisli da sam ja otišao u Olimpijakos. A šta ću ja tamo? A šta se dešava tamo? Čak i prijatelju, kako da ga se intiramo? Čak i prijatelju, kako da ga se intiramo? Dobro? Pa tamo ljudi pipaju futbol, ne mogu da znači neki oni njihovi nošnji. Kakvi nošnici? Kakva nošnja? Čak i stani, ja ću to. Ko je deki? Zašto je deki? Ko je deki? Zašto je deki bolje od njih dvojci? Ko je deki? Zašto je deki bolje? Sad ću u Olimpijakosu, trebao se u Realu, et. Pa mogao sam igrati futbal u Realu, a ja sam završio na YouTube kanale, et. A što da ne igram za Olimpijakos? A zašto da igram? Opet i zemljače. Pimo, gde si zemljače? Pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Šta je Real? Ko je Real? Zašto igra za Real? C4! Išao da plet. Prijatelju, ovde će da rade dvojca i moj maleni Milojca. Ne znam da sam pričao za Milojicu, možda i jesam, možda i nisam. Mile, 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 okani se šljive, mile, mile, mile. Čekaj, stani, prijatelju, hoćeš ti da se okaneš šljive ili nećeš? Ovo mi je lepe, ovo mi je lepa figura, uf, lepa figura, čekaj, stani, tu, pa da ga fintiramo okolo. Ajmo okolo da ga ispravljamo i fintiramo, eto, koju poziciju igraš neki paševen indijen, eto. Znači, igramo neke pozicije, prepodne, neke popodne, čuću, samo malo sam problem, znaš. A šta ima u tom Realu? A ko igra za Real? A šta ima u Realu? Ko je iz Reala? Zašto igra u Realu? A ko je taj Real? Izvini, treba mi za novinu. Iu, Intermajstore! Tako je, ostavi ga na crno. Sunca ti, poljubimo, ostavi ga na crno. Crni lovac ti je malo,
na prednji od pešaka. Pa šta fali mom crnom lovcu? Prijatelju, šta fali mom crnom lovcu? A zašto si ti takav? A zašto moj lovac nije dobar? Čekaj, prijatelju, zašto moj lovac nije dobar? A zašto ti kažeš da moj lovac nije dobar? Prijatelju, kako ti kažeš da moj lovac nije dobar, prijatelju? Čekaj da ga isintiram nekako. Čuti! Skinut ću kajš. Mora padne plafonjerke sada. Sad mora bude. Čuti! I tako dalje. Sad, prijatelju, mora padne. Čuti, čuti, čuti! Vidiš kako lepa pozis je. Vidiš kako se lepa fintira Inter Majstore. Iu. Inter Majstore. Tako je, tu stanje. Čekaj da te udarim jednu žvakicu ovde i jednu žvakicu ovde. Žvake, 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 na prodaju žvake, op, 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 sad će ti bude finta telo. Inter Majstore, ti pokažem što sam postao doktor, a? Jel, Inter Majstore, hoću ja da te vodim na more ovde ili neću? A zašto da te neću voditi na more? Čekaj, stani malo finta telo, malo ono, a? Jel, prijatelju, čekaj, stani ovde, et. Čekaj, prijatelju, pa valjda ću brže da izađem, et. Valjda sam brže, valjda, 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 te, damica. Jel, mati, ma kako makirati Inter Majstora? Lako, sinalko, je. Good game, sir.